Današnja tema je dnevni boravak, odnosno 10 najčešćih grešaka koje možete napraviti prilikom uređenja vaše dnevne sobe, ali ono što je možda mnogo interesantnije, danas ću sa vama pričati i o 10 rešenja za ove potencijalne greške koje ste možda napravili ili koje možda možete napraviti ako ste u fazi organizacije vašeg dnevnog boravka. Ako vas zanima ova tema, ostanite sa mnom jer danas ću pričati upravo o tome. Za početak, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Jelena Dejanovska, doktor umetnosti, feng shui praktičar, badza konsultant, energetičar i generalno metafizičar. Kao što sam već na samom početku rekla, današnja tema o kojoj želim da pričam sa vama i da podelim neke savete kako bih vam pomogla da bolje uredite svoj prostor, jeste dnevna soba i 10 najčešćih grešaka koje se mogu napraviti prilikom uređenja ovog dela prostora. Šta je dnevna soba za sve nas? To je jedno mesto gde se svi mi okupljamo, znači prostor koji je dostupan svim članovima porodice, ali ne samo njima, nego i gostima koji dolaze kod vas, a koji se ne zadržavaju samo u predsoblju ili foajeu, znači nisu u stranci, nego vaši prijatelji ili rodbina. I iz tog razloga je bitno ovaj prostor urediti tako da bude pre svega reprezentativan, ali možda još bitnije od toga da bude udoban, komforan i da asocira na druženje, ljubav, blagostanje i sve ono lepo što u jednoj porodici treba da postoji. Da bi sve to postojalo u jednoj porodici, neophodno je da obezbedimo mesto gde će se ovakve aktivnosti, ovakvi događaji odvijati. Za različite ljude je i organizacija dnevnog boravka različita. Različiti ljudi imaju različite navike i zato je važno sam prostor urediti upravo po tim osnovnim primarnim navikama, jer najveći deo vremena zapravo vi sami provodite u tom dnevnom boravku, a potom ide i ona opcija da treba u tom prostoru ostaviti mogućnosti za neko okupljanje, druženje, primanje gostiju i tako dalje. Navike su različite. Neki ljudi više vole da gledaju televizijski program, neki ljudi više vole da se druže, neki ljudi više vole da meditiraju ili čitaju knjige, zavisi. Znači, svako od nas ima neke druge navike, a neko ima i više navika. U saglasju sa tim potrebno je odrediti šta vi u stvari želite da radite u dnevnom boravku, a potom preći na to kako da se to maksimalno postigne i kako da se obezbedi da te vaše želje možete da ispunite, odnosno da uživate u vašem dnevnom boravku. U zavisnosti od vaše namere, pre svega, zavisit će i sama postavka i sam nameštaj koji ćete imati, dizajn, boje i tako dalje. Ali hajde da pođemo od tih 10 stvari koje želim sa vama da izanaliziram. Moj savjet je da evo dok slušate ovako kako vam ja pričam, analizirate u vašoj dnevnoj sobi koliko se sve to što vi već imate slaže sa onim što ću vam ja reći i pokušajte da ulovite te greške i naravno kada odgledate video da promenite sve ovo kako biste napravili jedan skladan prostor u kom živite i boravite. Pretpostavimo da se vi sada nalazite u vašoj dnevnoj sobi i da se ispred vas nalazi sto, što je logično, svi mi imamo sto manji ili veći na kom odlažemo čašu sa sokom koji pijemo, kafu, knjigu, bilo šta. Znači, sto je neophodan element u vašem dnevnom boravku. Ono što je greška i mogu da kažem da se u mojoj praksi onako relativno često dešavalo da primetim, jeste nesrazmeran sto ili pretrpan sto.
Ako imate manju kvadraturu na raspolaganju, a naravno imate potrebu da postavite sofu, krevet, ugalnu garnituru, fotelju, stolicu i tako dalje, onda može da se dogodi da vam u centru tog zbivanja zapravo ostane jako malo prostora, pa ako tu i stavite jedan prevelik sto, vi ćete napraviti utisak gužve. U ovom slučaju, ili ako još i stavite previše dekoracije u želji da sve to izgleda toplo, lepo i prijatno, vi ćete zaista napraviti jednu lošu atmosferu. U ovom slučaju, moj savjet, odnosno rešenje je da odaberete stakleni sto koji će biti transparentan i dati tu prozirnost u prostoru, odnosno proširiti, tako da kažemo, vizualno proširiti prostor i umanjiti gužvu. A druga stvar koju možete da uradite, naravno, i trebalo biste uvek to da radite, da sklonite sve te suvišne dekoracije, da berite jednu, da vodite računa da one nisu jako visoke i da nisu kabaste, da ne smetaju kada prilazite stolu, i da tu površinu držite u jednom osnovnom redu. Znači, potrebno je da omogućite da uvek možete da odložite čašu ili bilo kakav rekvizit koji imate, uzmemo da je to knjiga, kao što sam rekla, šoljice za kafu, kolač, tacnica i tako dalje, nebitno je, to je stvar vaših navika, potreba i aktivnosti, ali na stolu uvek mora vladati jedan red, osim kada ga direktno koristite. Kada završite vašu aktivnost, spremite sve i ostavite čistu površinu na kojoj se nalazi zaista malo ili čak ni jedna dekoracija ako je vaš prostor mali. Druga greška koja se može dogoditi jeste u samoj organizaciji dnevnog boravka. To znači da vi zapravo trebate da odlučite koji je tip tog dnevnog boravka, šta vi to planirate da radite. Ako je centralna tema, kao što sam rekla na samom početku, gledanje televizijskog programa, opuštanje, onda će to biti jedna postavka. Međutim, ako želite da u ovom delu prostora imate aktivan dijalog, da imate komunikaciju sa članovima porodice, kratko rečeno da razgovarate, onda je i postavka nameštaja drugačija. Dakle, ako ćete postaviti televizor, onda vam treba jedna lepa sofa gde ćete leškariti ili fotelja u kojoj ćete udobno sesti dok gledate televizijski program, odmah tu pored kauča ili ugaone garniture, nebitno je. I sve će to biti usmereno ka televiziji, odnosno televizijskom aparatu. Ali u slučaju da želite da imate tu otvorenu komunikaciju i drugu vrstu dinamike, potrebno je da nameštaj pozicionirate tako da možete licem da se okrenete jedni ka drugima. To znači da je najbolje postaviti nameštaj jedan preko puta drugog. Znači, imamo dva načina da napravimo raspored nameštaja. Prva opcija je jedan preko puta drugog, a druga opcija je pod uglom od 90 stepeni. Priznaćete i sami da je jako neprijatno kada sedite negde, pokušavate da pričate i ovako okrećete glavu da biste videli svog sagovornika. Da ne biste razmišljali o tome da li ste se ušinuli ili vas bole leđe zato što neprijatno sedite, potrebno je da predvidite šta ćete raditi i da tako napravite i razmeštaj u vašem dnevnom boravku. Naravno, ne morate sada da trčite u prodavnicu, da idete da kupujete sofe, da kupujete fotelje i tako dalje. Naprosto se poslužite onim nameštajem koji već imate u vašem dnevnom boravku ili u vašem domu i pozicionirajte ga tako da sa lakoćom možete međusobno da komunicirate. Treća greška koju možete napraviti prilikom organizacije vašeg dnevnog boravka jeste pogrešan odabir veličine tepiha. To sad zvuči onako možda smešno, međutim verujte mi iz dizajnerskog ugla gledano, a i feng shuia naravno, uopšte nije naivno. Sada ću vam objasniti o čemu se tu radi. Tepih može definisati oblast u kojoj ćete grupisati neki nameštaj. Ovo je vrlo važno, recimo ako imate otvoren koncept u vašoj nekretnini i kada imate više funkcija povezanih u jednoj velikoj
prostranoj prostoriji, tada je od velike važnosti, a i uopšte od velike važnosti, dati na znanje gde je to mesto gde će se odvijati zapravo funkcija. Tepih je idealan način da se ovo definiše. Međutim, ako se to ne uradi onako kako treba, onda će doći do jednog disbalansa i nećete moći pravilno da grupišete nameštaj pre svega i isto tako, evo ovo je dobar primer da vam kažem, možda vam se negde u kafiću ili nekada kada ste bili u nekom restoranu dogodilo da vaša stolica ili fotelja ne stoji stabilno. Iz prostog razloga, u vašem dnevnom boravku do ovoga može doći zato što tepih nije u dobroj veličini i onda jedan deo vaše stolice ili fotelje jeste oslonjen, odnosno jedna nogara je oslonjena, ostale nisu ili 3 jesu, jedna nije i šta se događa? Pa naravno da će doći do klackanja vašeg nameštaja i vi se nikada nećete osjećati prijatno ili ćete posegnuti za onim čuvenim starim načinom podmetanja papirića i nekih drugih rešenja. Da sve ovo ne biste naravno i ne trebate, da ne biste ovakve stvari radili, potrebno je odabrati tepih u pravoj veličini. Poslušajte ovih nekoliko saveta i razmislite o tome da ako imate ovakvu grešku, rešite sve ovo i napravite naravno jedan udoban i lep ambijent u svom domu. Kada je u pitanju pozicioniranje samog nameštaja, treba voditi računa da se sve noge nameštaja nalaze na tepihu ili da se nijedna ne nalazi na tepihu ili, ako ne možete drugačije, onda postavite prednje 2 nogare nameštaja na tepihu. U slučaju da nije ni jedna nogara na tepihu, tepih treba postaviti tako da ide do same ivice prednjih nogara. Druga stvar koja isto može dovesti do toga da sve deluje da je van balansa jeste da se u centru, odnosno u sredini tog dela prostora nalazi jedan mali tepih. U tom slučaju ili će sve delovati suviše udaljeno od sedišta ili ćete sticati utisak da je sve van balansa. Ono što isto smatram veoma bitnim jeste da se sve nogare stola moraju naći na tepihu. Ovo će dati jednu posebnu ravnotežu vašem dnevnom boravku. Takođe je potrebno da grupišete vaš nameštaj. Usredsredite se na tepih. Orijentišite nameštaj tako da je usredsređen ka tepihu i dobit ćete da sve deluje uravnoteženo. I još jedna vrlo interesantna stvar na koju možda niste obratili pažnju jeste da je vaš tepih možda malo duže nego što treba i ulazi u liniju kretanja. To je ona putanja kojom se vi krećete kako biste stigli od jedne funkcije do druge ili od jedne sobe do druge. Tako da u ovom slučaju povedite računa da odaberete tepih koji neće izlaziti i smetati kada se krećete i eventualno vas može navesti da se spotaknete, zapnete i generalno stvara jednu vrstu blokade energetskim tokovima, a energijski tokovi, kao što znate, su izuzetno bitni u Feng Shuiu, tako da vodite računa da vaš tepih ne izađe na liniju kretanja. Četvrta stvar koju smatram greškom u uređenju interijera jeste nepravilno razmaknut nameštaj. Kada kažem nepravilno razmaknut nameštaj, mislim pre svega na to da je nameštaj tako postavljen da je ili preblizu ili suviše daleko. Ako je nameštaj postavljen suviše blizu, onda morate da se izvijate i da se provlačite kako biste stigli do mesta gde želite da sednete, a kada je suviše daleko, onda može doći do toga da vam je jako neprijatno jer vam je sto na kojoj želite da odložite čašu ili da uzmete nešto previše daleko ili naprosto vaš sagovornik je suviše udaljen i vi onda počinjete da vičete dok razgovarate s njim, što nikako nije prijatno. Po ovome što sam sada rekla, možete zaključiti odmah u startu da li je vaš nameštaj u dnevnom boravku uopšte dobro raspoređen. Da biste ostvarili ravnotežu i balans u vašem dnevnom boravku, slede saveti koje sam pripremila za vas kako biste lakše organizovali vaš prostor.
Najpre, moj savjet je da između sofe ili fotelja, stolica, šta god imate, i stočića, ostavite nekih 35 do 45 cm razmaka. Drugi savjet je da između stolica ili fotelja ostavite oko 45 cm razmaka, što je sasvim dovoljno da tu postavite jedan stočić između gde možete odložiti takođe vaše čaše ili šta već koristite. Ukoliko imate sofe ili fotelje ili stolice koje su postavljene preko puta, jedne preko puta drugih, one ne smeju biti udaljene više od 2,5 metra do 2,70 metra, jer će to stvarati preteranu udaljenost i vi nećete moći da čujete dobro vašeg sagovornika. Ako je vaš prostor mali i postignete ovu udaljenost koju sam rekla, ajde kažemo nekih 35 do 45 cm od stola i između komade nameštaja, onda je još jako bitno da na vaš sto ne postavljate dekoraciju koja je previše visoka, kabasta, da je ima previše generalno, jer će u tom slučaju vaši gosti morati ili vi sami morati da se savijate i da vodite računa i da budete stalno u strahu da li ćete nešto polomiti i pokušavati da izbegnu da nešto ne poruše sa vašeg stola. Peta greška koja se često javlja u mojoj praksi koju sam primetila jeste guranje nameštaja uz zid. Ovo pre svega stvara jednu neravnotežu. Znači, gubi se ravnoteža i u dizajnerskom smislu i u feng shui smislu, što ćemo sada objasniti. Znači, u svakom slučaju nije dobro gurati nameštaj uz zid. Ukoliko sam nameštaj gurate uz zid, da kažemo u sobi, onda će vam u tom središnjem delu ostati jedan prazan prostor, što nije dobro. Znači, ono što želimo jeste da rasporedimo u nekom balansu nameštaj koji planirate da stavite u vaš dnevni boravak ili koji već imate, da ga bolje rasporedite. Budući da ovaj raspored uz zid, kao što smo rekli, baš ne deluje ni toplo ni privlačno, to ćete osetiti kada ulazite u prostorije koje imaju ovakav raspored. Poželjno je da malo odmaknete taj nameštaj od zidova ili da jedan ili više komada nameštaja, na primer stolicu ili fotelju, pomerite tako da, hajde da kažemo, pluta u prostoru, odnosno da je potpuno odvojena od zida. Ovo će mnogo pomoći da se stvori jedna mnogo toplija i prijatnija atmosfera i da će potpuno drugi balans čitavom uređenju prostora. Šesta greška koja se može dogoditi prilikom organizacije dnevnog boravka jeste loš balans koji se postiže lošim pozicioniranjem velikih komada nameštaja. Slično kao i kod guranja nameštaja uz zid, tako i u ovom slučaju vi zapravo dobijate jednu veliku neravnotežu. Zamislite sada da imate te velike komade nameštaja, znači ugaona garnitura, velika fotelja. U nekom slučaju morate znati da se i zidani kamin od poda do plafona, veliki prozori, velika biblioteka u prostoru koja je onako atraktivan detalj u vašem ambijentu. Sve se to smatra velikim komadima nameštaja. Dakle, ako sve to stavite u jedan deo sobe, vi ćete, kao kad nalazi puno putnika na brodu, pa svi stanu na jednu stranu broda, doći će do toga da se taj brod nagiba na tu stranu. Znači, ta težina i taj balans i ravnoteža neće biti pravilno raspoređena. Iz tog razloga je neophodno da se raširi taj nameštaj, da se potpuno drugačije organizuje i rasporedi u prostoru kako bismo se vratili tom neophodnom balansu. Ovakav problem se posebno može dešavati kada su u pitanju domovi sa otvorenim konceptom, jer tu mi zapravo imamo nedostatak zidova na koje smo u nekom tradicionalnom
arhitektonskom rešenju naučili i navikli, pa i nekako ne znajući a mi ćušnemo taj orman za zid, pa ćušnemo sofu za zid ili policu i tako dalje i onda ostane prazan prostor u sredini, što nije dobro. Znači nemojte se bojati da grupišete nameštaj tako što ćete ga odmaći od zidova i tako što ćete voditi računa da ne bude sve u jednoj tački, dakle da se svi ti veliki komadi nameštaja zapravo rasporede po čitavom prostoru. Ovih nekoliko saveta koji sada slede će vam sigurno pomoći da makar malo, ako ne i u potpunosti, vratite balans u vaš prostor. Prva i osnovna stvar, kao što sam već pomenula, jeste da rasporedite velike komade nameštaja po čitavom prostoru, ne naravno nasumično, nego sa nekom idejom u odnosu na funkcije i da osetite da više nemate ono naginjanje i padanje o kom sam upravo pričala. Znači, ne treba sve velike komade nameštaja okupiti u jednom području, nego ih treba smisleno i sa balansom rasporediti po prostoru. Drugo je što možete da uradite, da pronađete balans za komadni kredenac ako ga imate i sofu, znači da uparujete neke veće komade nameštaja ili neku veliku stolicu ili fotelju, zavisi šta imate ako je neki stilski nameštaj, a da ostatak bude laganiji. Isto tako, ako imate te ugrađene funkcije koje sam malo pre pominjala, to isto treba tretirati kao velike komade. Znači imate kamin od poda do plafona ili imate policu za knjige ili imate velike prozore, vi morate biti svesni da ovo sve već u samom startu predstavlja veliki komad nameštaja i da će to zapravo povući vaš balans u prostoru i to trebate da stavite u onu vašu formulu kada planirate kako ćete rasporediti elemente u prostoru, odnosno u vašem dnevnom boravku. Sedma stvar jeste određivanje, odnosno neodređivanje zona aktivnosti. Prvo da objasnim šta su zone aktivnosti. To su zone koje su povezane sa funkcijama, odnosno kakva je namena tog prostora u kom ćete vi boraviti, šta ćete vi tu raditi, kakve su to aktivnosti koje ćete tu obavljati. Dakle, ako ćete čitati, onda je to jedna zona aktivnosti. Ako ćete razgovarati, onda je to druga vrsta zone aktivnosti. Ako ćete gledati, želite kućni bioskop od dnevne sobe da napravite, onda je to treća vrsta zone aktivnosti. Da biste znali gde je najpovoljnije organizovati zonu aktivnosti, najbolje bi bilo da imate Feng Shui analizu koja vrlo jasno određuje kvalitet energije u prostoru i gde je najbolje pozicionirati, odnosno organizovati u prostoru određenu zonu aktivnosti, odnosno funkciju, smestiti funkciju u prostoru. Znači, nije sve jedno. Nekada energije podržavaju druženje, aktivno dešavanje u prostoru, a nekada su energije upravo takve da smiruju događaje ili su odlične za možda postavljanje trpezarije, pa je potrebno zameniti prostorije ili odgovara jednoj osobi, drugoj ne i tako dalje. To je sada jedna široka priča. U svakom slučaju, najbolje bi bilo da po vašem Feng Shui projektu, ako ga imate, tačno znate gde je najbolje organizovati i postaviti neku funkciju u vašem dnevnom boravku. Ukoliko nemate vaš Feng Shui projekat, onda bi bilo dobro makar da uspostavite jednu logičnu komunikaciju između ovih zona aktivnosti, odnosno funkcija i da na taj način ostvarite neku vrstu ravnoteže. To su greške, jel tako? Sada bih ja prešla na to da vam kažem šta je najbolje da uradite i uz nekoliko saveta popravite ovaj disbalans ako postoji u vašem prostoru. Prvo, postavlja se pitanje kako odvojiti funkcije. Najbolje je zamisliti da je svaka funkcija koju ćete obavljati jedna mala soba u dnevnoj sobi. Ako pretpostavljamo da je veća dnevna soba u pitanju,
podeliti onako na neke manje grupacije, kao da imate dva dela, odnosno dva definisana dela za dve različite funkcije ili tri, ako je u pitanju veća kvadratura. Ono što je poželjno, to je da koristite grupisanje nameštaja oko prostirke, odnosno tepiha, kao što sam već pričala. Na taj način ćete vizuelno identifikovati određenu funkciju. Biće vam jasno šta se u nekom delu događa. Znači, ako je negde televizor i okružuju ga sofa, prijatna ležaljka ili fotelja, ugaona, zavisi šta ste postavili i sve su usmerene licem kada sedite ka televizijskom aparatu, onda vam je jasno o kakvoj funkciji je tu reč. Sa druge strane, ako imate jasno postavljene dve sofe, jednu preko puta druge ili pod uglom od 90 stepeni, ako su tu neke stolice koje su isto upućene ka centru tog dela prostora i naravno organizovane u odnosu na prostirku, odnosno tepih, kao što je ranije objašnjeno, vama će biti jasno da je to deo prostora u kom ćete vi razgovarati, družiti se, sedeti sa svojim prijateljima i generalno voditi razgovore. Postoji još nešto što na jedan interesantan način može, naročito opet da se vratim na taj otvoreni koncept, razjasniti gde se koja funkcija nalazi, a to je dnevni krevet, koji i služi tome da podeli dnevnu sobu, ali tako da ne blokira pogled, iz prostog razloga što dnevni kreveti nemaju naslon. I onda vi i sa jedne i sa druge strane možete videti da to jako dobro izgleda i pritom imate pregled na čitav prostor, zadržava se otvorenost i obezbeđena je cirkulacija, odnosno ta neka prozračnost u prostoru. Osma greška koju ste možda napravili, a koju sigurno ne trebate da napravite, jeste okretanje sofe leđima ka ulazu. Šta to znači? To znači da onaj ko sedi na toj sofi će se sigurno osjećati jako neprijatno, jer ne zna šta dolazi iza njegovih leđa i to pomalo preteći deo, ajde da se tako izrazimo. Ukoliko imate ovakav slučaj, svaki savjet je da prvo razmislite o tome da tu sofu pomerite i izmestite kako biste ukinuli tu neprijatnost, ali ako baš želite ovakav koncept, onda obezbedite da sa zadnje strane vaše sofe, sa one druge strane, postavite stočić za sofu, pa da na taj stočić postavite svetiljke ili nešto što je vertikalno i što će obezbediti tu neku vrstu zaštite onome ko sedi sa ove strane, odnosno ko sedi na sofi. Deveta greška koju možda možete da napravite u vašem dnevnom boravku, a od izuzetne važnosti za feng shui vašeg prostora, jeste potencijalno blokiranje energetskih tokova. Da bi energija koja ulazi kada otvorite vrata, kada uđete, možda sa vašeg balkona i tako dalje, da bi mogla da stigne do svakog dela prostora, neophodno je obezbediti energetske tokove. To su zapravo te putanje kroz vaš prostor kojima se vi krećete i tuda kuda se vi krećete, kreće se i energija. Ako vi nailazite na prepreke, ako je tu neka svetiljka, ako su tu neki kablovi, bilo šta što vama smeta da se krećete, smetaće i energiji. Energetski tokovi nikako ne trebaju ići kroz funkciju u prostoru, nego trebaju samo obezbediti kako energiji, tako i vama, da stignete do određenih funkcija u prostoru. Ono što svakako možete uraditi kako biste poboljšali i otvorili ove energetske tokove u vašem prostoru je da predvidite pre svega ove tokove. Takođe je jako bitno ostaviti oko 75 cm prohodnog prostora, ne ispod 50 cm, jer to već predstavlja neku vrstu blokade i suženosti prostora za kretanje. Potom uklonite sve prepreke za kretanje, znači sve te kablove, lampe, stolove, nameštaj koji se nalazi na liniji kretanja, sve to trebate zapravo skloniti, naći pravo mesto i osloboditi energetske tokove. Kao što sam pomenula, ono što je izuzetno bitno, organizujte, osmislite vaš energetski tok tako da ide do funkcije, a da nikako ne prolazi kroz njenu sredinu.
Poslednja greška koja se možda javlja u vašem interijeru jeste pogrešno postavljeno osvetljenje ili generalno pogrešno osvetljenje. Svi mi znamo da je nama najjednostavnije da stavimo centralno osvetljenje, tako, plafonsko osvetljenje, neke plafonjere, lustere i tako dalje i smatramo da smo završili sa osvetljenjem. Međutim, nismo. Recimo i to da je osvetljenje pripadnik elementa vatre i da isto tako može biti od izuzetne važnosti prilikom uređenja kada koristite 5 elemenata i kada znate gde je po vašoj color šemi treba postaviti element vatre, može biti odličan način da se uvede ovaj element, ali sa druge strane isto tako ono centralno osvetljenje koje svi mi nekako po inerciji postavimo na sred plafona pa obasjava čitavu dnevnu sobu, zapravo nekada može biti neprijatno ili nedovoljno. Ukoliko hoćete da poboljšate osvetljenje u vašem prostoru kako biste ispratili pre svega funkcije koje obavljate u tom prostoru, na primer ako čitate, potrebno vam je druga vrsta osvetljenja. U svakom slučaju, moj savjet je da uvedete druge vrste osvetljenja, a to su zidna lampa, podna lampa i stona lampa. One će se i podeliti zapravo, odnosno njih i postavljate tako što ugađate vašim potrebama, vašim navikama i funkcijama u prostoru koje obavljate, odnosno samim aktivnostima koje obavljate u prostoru. Ako je u pitanju deo u kom ste organizovali komunikaciju, odnosno druženje sa vašim gostima ili članovima porodice, onda bi bilo dobro da tu postavite 2 stone lampe, na primer, koje će bacati pre svega svetlost na vaše lice, peglati malo bore i generalno neće biti taj jedan dramatičan izgled tih lica, onako preteći, jer centralno osvetljenje zapravo to plafonsko osvetljenje pravi određenu vrstu senki koje daju neprijatan izraz lica. Dakle, negde u visini vašeg lica treba postaviti stone lampe. Ako imate jedan kutak u kom ste organizovali mesto za čitanje, ta vaša omiljena fotelja, pa tu iza je biblioteka, pa sve tako udobno, šarmantno, a vi ne možete da vidite to što čitate, onda vam je neophodno da postavite jednu podnu lampu koja će imati usmerenost ka fotelji. Znači, svetlost treba biti usmerena tako da pada ka onome što vi čitate. I treća stvar jeste postavljanje indirektnog osvetljenja. To su sada malo i popularne te LED trakice koje se lepe sa zaštitom ili naprosto zidne lampe koje malo daju taj ambijentalni utisak i smekšavaju pre svega temperaturu osvetljenja, boje osvetljenja. Možete svašta uraditi. U svakom slučaju poboljšat ćete atmosferu u vašem dnevnom boravku, a kada je reč o Feng Shuiu, sigurno ćete uticati na to da na ispravan i lep način uvedete element vatre, a ako vas zanima više oko 5 elemenata, samo da skrenem pažnju, postoji poseban video u kom objašnjavam svih 5 elemenata, pa pogledajte taj video gde mnogo više možete saznati i o ostalim elementima sa kojima mi baratamo i koji se koriste kada je u pitanju uređenje prostora po Feng Shuiu. Postoji još jedna stvar na koju bih skrenula pažnju kad je u pitanju osvetljenje, a to je da loše postavljeno osvetljenje može smetati kada gledate u TV ekran ili kompjuterski ekran, jer dolazi do refleksije i naprosto to osvetljenje smeta da vi vidite sliku kakvu trebate da vidite, oštru i lepu. Tako da svaki savjet je da povedete računa i o osvetljenju u vašem domu. Nadam se da su vam ovi savjeti bili korisni. Današnji video je malo duže trajao, ali sa razlogom. Volela bih da se vratite na neka mesta koja su vam bila interesantna i da popravite ove greške u vašem domu ako one već postoje. Nadam se da ne postoje, nadam se da ćete napraviti zaista jedan lep balans u vašem domu.
Hvala vam što ste gledali ovaj video i što pratite moj kanal. Ako niste još uvek kliknuli subscribe dugme ili prijavi se dugme, kliknite kako biste uvek bili prvi obavešteni kada objavim novi video. A ako vam se dopao video i smatrate da bi mogao biti od važnosti vašim prijateljima, podelite ga sa vašim prijateljima kako bi i oni mogli saznati sve ove male tajne uređenja prostora. Hvala vam još jednom što pratite moj kanal i vidimo se u narednoj emisiji.